Sprema na sve zarad ćerkine sreće. Tema broj 1 u domaćim medijima danima je svakako skandalozna veza Maje Marinković i Petra Raspopovića, zvanog Peca, kojeg je starleta preotela na najbolju drugarice Aleksandri Subotić. Ipak, kako prolazi vreme, strasti se polako stišavaju, pa je konačno i Majin otac, a Pecin drug Radomir Marinković Taki prihvatio ćerkinu novu ljubav. Nakon što je razgovarao sa ćerkom, njega je pozvao Raspopović i ubedio ga da Maju zaista voli i da mu ona nije prolazna avantura. Tom prilikom on je tražio Takija da pošalje u Crnu Goru Marinković i Kin Pasoš jer želi da je odvede na neku egzotičnu destinaciju. Naime, kada su u javnosti izašle fotografije na kojima se Maja i Peca ljube u bazenu, njih dvoje su pobjegli na primorje kako bi se sklonili od svega, zvezda zadruge je granicu prešla sličnom kartom. Da bi nastavila putovanje, putne isprave su neophodne, jedino ih Taki može poslati. Maja nije smela da ode kod Taki u kuću ni da mu se javi na telefon kada su svanule njene pecene slike. Brže bolje spakovala to malo stvari što imala, tražili od drugarice da pozemi neke osnovne odane komade i tako otišla u Crnu Goru. Maja prešla granicu s ličnom kartom, nije ponela pasoš, on je ostao kod Taki u stanu i zbog toga Petar nije imao izbora, već je morao otvoreno svemu da porazgovara sa ocem svoje nove devojke, kaže izvor i nastavlja. Petar je nazvao Takija, pričali su duže od 2 sata, rekao mu da se on i Maja vole, da su u vezi više meseci, ali i da njegov i Aleksandrin brak nije funkcionisan u duži vremenski period. On je Takiju rekao, razumijem ja tebe skroz, mi smo tolike godine bili prijatelji, šta misliš da me nije bilo sramota da te gledam u oči? Pa jeste, veruj mi da jeste li, to je ljubav. Voli Maju, nama dvoma je lepo zajedno. Nije Maja kriva što sam ja prevario Aleksandru. I tako je on pričao, Taki s knedlom u grlu samo pažljivo slušao i rekao poneko da. Onda je Peca njemu objašnjavao da on i Aleksandar nisu bili intimni nekoliko meseci, ali da ima velike planove sa Majom, ispričao izvor i objasnio zbog čega Raspopović tražio Marinkovićku da pošalje ćerki pasoš. Peca je rekao Taki da će on čuvati Maju i da će biti dobar prema njoj. Onda mu je rekao da su njih dvoje odlučili da odu na neku dalju destinaciju. Hoće da budu sami daleko od medija, ali i ljudi koji su upućeni u celu aferu. Šta će? Tak je pristoji poslao isti dan Maji pasoš u Crnu Goru.